Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu testiramo nešto kao baklja. E sad ćemo imamo, znači čekaj da imamo tačno kako se zove. Varljiva svetlost. Trebalo bi da je to baklja, tako kažu. Znači ja ljudi do sad nisam nikad testirao, niti sam probao nešto kao što je baklja. Znači viđao sam samo na televizor po utakmice što pusta i ono što se vrti. Inače ja to nikad nisam koristio. E sad ovo bi trebalo da je to. Sad ćemo u ovom klipu ćemo to da testiramo da vidimo tačno šta je. Košta, znači varljiva svetlost se zove, košta 390 dinara, u mirnom radnjama imate. Imate razne boje, znači mi imamo crvenu i plavu. Mislim da ima još neke boje, ali trenutno mi koje smo uzeli su samo crvene i plave. E sad ćemo da ih testiramo, znači ovdje imate mjesto za ventil, to je za fitilj. Sad ćemo to da umerimo. Znači na oba dve i onda ćemo da spojimo fitilje da ih zapalimo u isto vrijeme, pošto to je malo komplikovano, brate. Teško je da se zapali u isto vrijeme. Ali sad ćemo da probamo, nadam se ćemo da ih zapalimo. Ako ne, onda ću da ih uzmem pa onda ću da prepalim jedno u druge, tako. Kivimo. Ništa, krećemo. Ček samo da ih spojim. Evo, kao su spojene, sad ćemo da li mogu da ih kresnem ovdje. To je to. Zapaljene su ovdje. I rokamo. Pogledajte vi ljudi, šta je to. I stvarno sto baklje, gledajte siru. Brate, ovo će mi strašno, ovo jako sivi. Ljudi, nemojte ovo da palite, da okrećete prema nekom, da ga ne izgorite, kao što ja vam se mogu prema gizu. Pogledajte vi to. Rokamo. To je to, brate. Pogledajte vi to. Lepota je. Rokamo. I evo to, i domi se razdani. Pomislio sam da je mrak. Ljudi, mnogo dobra stvar. Isplati se, kupite ovo obavezno, čekaj da mi da li pašti vodu. Nema, malo nešto. Ljudi, stvarno dobra stvar, ej. Mnogo mi sviđa. Ljudi, ako vam se svidjelo ovo, brate, odite u Mirnovec, kupite. Mnogo dobra stvar. Ako vam se svidjelo ovaj klip, subscribe-ite se na kanalu i vidimo se na jednom klipu. Ćao.